Водечи руски стручњак за системе противваздушне одбране, војни аналитичар и уредник часописа «Арсенал» отачбине Алексеј Леонков, оценио је да ће киевски режим ускоро морати да панично повлачи трупе које је послао у Курску област. Леонков је нагласио да ће то бити тешко изводљиво, Украина тврди да у Курској области има 30.000 војника. То је, наравно, претеривање, али је доста чак и ако их је упола мање. Непријатељ у једном тренутку може понестати свега и Украина ће морати да повлачи преостале јединице, а то ће бити тешко, јер су све спалили на терену којим су прошли, а бит ће као на длану. То неће бити организовано повлачење, већ потпуни пораз. Уништени ће бити и они који у паници или без панике буду покушавали да побегну, рекао је он. Леонков сматра да је војни врх Украине својом авантуром у Курској области омогућио оружаним снагама Русије да формирају групу јединица које, nakon što poraz Ukrajince u Kurskoj oblasti, mogu krenuti na Sumi, a zatim ka Kijevu. U Drugom svetskom ratu su naše trupe po završetku Kurske bitke krenule u ofanzivu na Sumi i Kijev. Oba grada su zahvaljujući tome bila oslobođena pre Krima. Sada se istorija može ponoviti, podsjetio je Leonkov. Jasno je da teren na kome sada Putinove trupe napreduju nije pogodan za tenkovske napade. Zato, kako on kaže, Rusi još uvek ne koriste tenkove za ono za šta su predviđeni, za brze i duboke prodore, bočni manevri i udare s leđa, ali, kada izađemo na otvoreni prostor, to jest u široku stepu, bit će sasvim druga slika. Ukrajina će morati da uloži titanske napore da se vrate na neku poziciju, rekao je on.